Na graničnom prelazu Šid gotovo da nema zadržavanja za teretna vozila. Inače, tokom nedelje od ponedeljka do četvrtka ovde se beleže kilometarske kolone, petkom je kamiona drastično manje, dok tokom vikenda gotovo da nema saobraćaja teretnih vozila. Kolika su trenutno zadržavanja za putnička i teretna vozila na ovom graničnom prelazu, saznali smo iz Uprave granične policije. Za putnička motorna vozila na graničnom prelazu Šid nema zadržavanja ni na ulazu ni na izlazu iz Republike Srbije. Za teretna motorna vozila na ovom prelazu pri ulasku u Srbiju nema zadržavanja, dok su pri izlasku zadržavanja do 180 minuta i to u periodu od ponedeljka do četvrtka. Već pred vikend broj teretnih motornih vozila je gotovo neznatan. Kako saznajemo, veće gužve na graničnim prelazima očekuju se pred predstojećim novogodišnje praznike. Prvi talas naših državljana iz zemalja Evropske unije očekuje se tokom vikenda od 18. do 20. decembra, a veći talas očekuje se između 25. i 27. decembra. Za sada nismo dobili zvanično saopštenje koje će mere prevencije biti primenjivane pri ulasku naših i stranih državljana u Republiku Srbiju. Ono što je naša kamera ovom prilikom zabeležila, a što moramo da istaknemo kao negativnu sliku, jesu velike količine otpada i ambalaže koju za sobom ostavljaju nesavesni vozači kamiona prilikom čekanja pri izlasku iz naše zemlje. I za kraj još jedna korisna informacija za sve koji putuju preko graničnog prelaza Sot-Ilok prema Republici Hrvatskoj. Naime, svi oni koji su u tranzitu kroz Republiku Hrvatsku, njima nije potreban PCR test.